Poštovani gledalci, nalazim se ispred novo otvorenog restorana Grand. Naime, ovaj restoran, znate, jedno dugo vreme se zvao Marengo, pa potom De Gaulle. No, imamo nove vlasnike, vlasnicu sigurno znate, to je Vesna Grand, Grand sala u Perfekte Strase. Da vam ne pričam puno, odavde ćemo svakog meseca kuvati jedan dobar specijalitet, pa pođite sa mnom da vidite šta vam je kuvar Grand restorana pripremio za ovaj put. Ne znam da li se sećate ove kuhinje, posetili smo je otprilike pre 2 godine, no imamo nove vlasnike, kao što sam rekao, Grand restoran, gospođa Vesna, i ovoga puta nam je dala njenog kuvara na raspolaganje da napravimo jedan dobar specijalitet. Zdravo, i kako se zoveš? Dobar dan, Seler Zoltan je ime, a pripremat ćemo rolovanu piletinu. Zoltane, reci mi prvo o sebi nešto, dakle dolaziš? Ja sam inače iz Subotice, evo, 17 godina se bavim kuvarstvom, to jest radim u struci. Moj zemljak, znači, ja sam Somborac, tako da... Znam vam to, da, iz komšiluka. Hoćeš mi reći ukratko, novi vlasnici, novi sistem, šta sve posjedujemo u ovom lokalu? Pa u ovom restoranu u principu imamo širok dijapazon hrane, to je za svakoga po nešto. Prvenstveno jela sa grila, imamo kuvana jela, naravno, jela po poručbini i pripremo i pize. Šta imamo od kuvanih jela? Od kuvanih jela čorba s pasulj, juneći gulaš, pileću supu, teleću ragu čorbu. Aha. I mućkalicu, naravno. Već mi miriše lepo, samo da znaš. Mi smo dobili privilegiju da snimamo kad nema nikoga u lokalu. Da. Reci mi otprilike kad radite. Koje je radno vreme? Od 11, da. Aha. Od 11, znači možemo se lepo zabaviti. Kod vas imamo muziku uživo ponekad ili... Za sada ne, ali u planu je. Aha. Šta smo rekli da ćemo kuvati? Pripremat ćemo rolovanu piletinu u slanini. Dobro, ima neka salata? Pa prilog je sasvim dovoljan usto, tako da salata to nije potrebno. Pošto ide grilovano povrće u prilog, tako da... Dobro. Ja te neću daviti više, ostavit ću te sa mojim kamermanom da pripremiš ovaj specijalitet 15 minuta pa da probamo kakav si. Ali ja ne sumnjam u tebe, čim si Subotice, moraš znat kuvat. Ok? Hvala vam. Prijetno. Prijetno. Za ovo jelo nam je potrebno pileće bilo meso, znači file, ja sam ga već isekao, šunkarica, sir trapist i slanina. E sad, prvo uzmemo kako se zove pileće bilo meso, istanjimo ga, naravno, uz pomoć kese, pošto je to nema više dobri svete, one lepe šeste... Naravno, začinimo bilo meso. ...na svečari kod kumova naših stari. Slažemo snitele šunkarice. Al smo stigli do palanke, sjeverac je duvo ladan, pa ko ne bi bio gladan. I čim smo stigli viknu kum svoju ženu, sido, ostavljaj Bog te vido. Spremila nam kuma naša za užinu paprikaša, malo ladne kremenadle i par sarmi svakom. Mesto leba, mesa bela, princes krofe, vangla cela, suvišljiva, valjiva i rezance s makom. E, kad se samo setim, ali se nekad i dobro jelo baš. Oh, da. Do večere vreme kratko, za kitni gezi, za slatko, da odbije što ne vredi, gde se kuma ne uvredi. Da, da moraš paziti. Naš kumpera, diplagronom, reč o ovom, reč o onom, sve uz vino, portugizer, digutljaj, sami klizer. Tamo smo bili gladi, kada se začu sido, večeru Bog te vido. Od je daret, astal šaren, sos paradajz, krompir varen, fine šnice, kupru mincle, karabatak svakom. Na podvarku čurka, snaha se dije, čurka tu je prase, onda torte, razne sorte i rezance s makom. Ej, kad se samo setim, al se neka dobro jelo baš.
vejao je sneg po šoru. Sedeli smo do predzoru, baba reše, deder kaput, radi dan je, ajmo na put. Nema tu, jel? Radi će baba. Al kumpera, oma skoči, šta to vide moje oči? Sido, ne daj nikom kaput, prvo frušluk, e onda knaput. Ne drema vredna kuma, ne sluša prve petle, brža je od raketle. Nosi vruća leba kriške, fafarone, čvarke friške, zače sprema šunke rena i piti je svakom. Da pitamo i ljudi dokle, kažu čekaj još ne i nokle, pa šnut mudle i griš trudle i rezanci smakom. Hey, kad se samo setim, al se nekad dobro jelo, baš. I onda sat i frtel tako koliko išaš i na obus nismo ništa jeli. I kad smo stigli na stanicu, oma kupimo burek, lep, friže, mastan, sve nam onako masturiran iz bradu. Pa onda opalimo preko toga jednu tepsiju šampita i gajbu piva mlakog crnog. Poštovani gledaoci, ja samo mogu potvrditi da je ovo veoma, veoma ukusno. Ne znam da li zato što je kuvar moj zemljak ili je stvarno ukusno. Ako niste slučajno zapamtili kako se priprema ovaj specijalitet, možete nas pronaći na našoj stranici www.exuinvin.at, gde ćete od sada u budući imati sve specijalitete Grand restorana. Sa mnom su i vlasnica Vesna i njena ćerka Ana, koje vode ovaj restoran i ima jedno iznenađenje za vas, a to je da 21. septembra organizujemo jedno veče gde ćete uživati uz naše tamburaše. Nedelja, je li tako? Ne znam šta više pričati o restoranu, jednostavno uživajte u našim specijalitetima i do sledećeg gledanja, veliki pozdrav iz Grand restorana.